Dobar dan želim. Moje ime je Jovana Boban. Tema moje današnje prezentacije je modni blog Cipelica Štiklica. Iako postoji dosta modnih blogova i svi su skoncentrisani na isto, na modu i modne trendove, ipak se dele u dve kategorije. U prvu kategoriju spadaju oni koji modu predstavljaju iz svog ugla kroz lični stil, ili oni koji modne trendove predstavljaju kroz tekstove i fotografije već postojeće na internetu. Najbolji primer za to je blog Jelene Karakaš, Ko ne voli cipele, ne voli ni ljude. Moj blog Cipelice Štiklice spada u prvu kategoriju i nastao je isključivo kao hobi. Želja mi je bila da svoje ideje podelim sa drugim ljudima. Blog je u početku sadržao samo postove odevnih kombinacija kojima je cilj da posluže kao inspiracija. Međutim, kako je popularnost blogova sve više rasla, bilo je vreme da se uvedu i neke nove rubrike. Ovde možete videti moje predloge, na primjer šta obući za doček nove godine i tako dalje. Kako nešto možete iskombinovati, na koji način, znači da vam posluži kao ideja. Nova rubrika koja nekako uz modu i uvek ide i kupovina. Pa sam odlučila da uvedem novu rubriku o kupovini, pretežno u našem gradu. U ovim postavima možete dobiti informacije gde šta kupiti, informacije o trenutnim sniženjima, akcijama, da li se kupuje na rate, gde se nalaze prodavnice, sve moguće informacije. Eto kako sam se pozabavila šopingom u našem gradu, tako sam i po drugim gradovima, kao na primjer u Segedinu, u Mađarskoj, s obzirom da kad sam ja išla u kupovinu nisam našla dovoljno informacija, pa sam napravila nekoliko postova. U stvari, posle svake moje posete napravim novi post sa trenutnim informacijama o trenutnim kolekcijama. Zatim, na blogu možete naći i rubriku Ljudi i stil. To je veoma slično postovima, mojim odevnim kombinacijama, samo što su to drugi ljudi. Želela sam da uključim i druge ljude i njihove neke interesantne detalje, ne znam, bilo šta što uključuje modu, lifestyle i sve ostalo. Tako da želja mi je da po gradu fotografišem ljude, nadam se da će mi izaći u susret ako vas sretne u gradu. Sledeća rubrika na blogu jesu novi blogovi. Popularnost modnih blogova sve više raste i je sve veći broj njih, poseta je sve više. I da bi olakšala, znam kako je meni, na primjer, pre dve godine bilo kada sam otvorila blog i bile su možda dve posete. Trebalo je da prođe jedno mjesec i po dana kako bi na blogu imala svoj prvi komentar ili nešto slično. Tako da sam olakšala drugim devojkama i predstavljam sve koliko ja mogu da ispratim nove blogove. Tako da je i vama lakše da ne morate da tražite, nego dođete jednostavno i izaberete ovu rubriku i vidite koji su se to novi blogovi pojavili kod nas. Zatim, najlepši deo, ja mislim, bloga i uopšte šta dobijate. Naprimjer, ako se odlučite da napravite modni blog, jeste druženje, modni događaj, upoznavanje drugih blogera. Ostvaruju se raznorazne saradnje ovim putem. Kao i, na primjer, kod šopinga isto. I tada ostvarujete saradnje sa mnogim buticima i tako dalje. Evo ovdje možete da vidite kako je izgledalo na druženju u Ušću, šoping centru u Zlatari Stefanović. Tu okupilo se dosta modnih blogera.
Združenje zaista je ovaj nešto neprocenjivo šta dobijate. Upoznavanje, naravno, upoznavanje novih ljudi, novih nova poznanstva i nekako je. Da, i uvek na ovaj ovakvim događajima vas obraduju nekim poklončićima koje verujem da svi vi volite. I ovako još bih se vratila na temu šopinga. Htjela bih da kažem da za ljude, na primjer, koji ne vole da idu od prodavnice do prodavnice, da traže određenu stvari, šta je znam, mogu da dođu ovde i da pogledaju sve što im potrebno i da im uštedim vreme. Tako što će znati da li da posećuju te butike ili ne, zavisnosti šta traže. I ono što je bitno, kako u moru novih modnih blogova, kako napraviti reklamu. Ja iskreno od početka nisam reklamirala svoj blog. I međutim, kasnije sam napravila na Facebook stranicu kako bi obavestila i svoje prijatelje onome što radim. Zatim i na Twitteru, blog loving, lookbook, sve su to društvene mreže gde možete podeliti vaše nove informacije. I eto, to bi bilo to ako imate još nekih pitanja. Hvala vam na pažnji.